odbržen ribe. Jeste li spremni da se odreknete komfora? Da li biste se vratili starom načinu života? Obukli vunenu odoru naših predaka? Pa jeli bele čorbe? Kartuška. Učili ratničke veštine? I pored vatre spavali? Ja sam pristao da zauzmem mesto u grupi Rusa, sa kojima nas vezuje ista vera i isto poreklo. I svi zajedno upustili smo se u ozbiljan pohod. Pokrenuli smo tri staroruske lađe i zaplovili sa severa Rusije putem dugim 5000 km. Od jezera Onjega pa na jug do Dunava i sve do Beograda. Iz jezera u reke, iz reka u jezera, po kiši, hladnoći. Moram da radim prstima da se ne bi smrzli. Putovali dan i noć. Znači još 9 sati puta. Izdržavali i preživljavali. I rizikovali. U vremenu današnjem živi se brzo. Nove vrednosti se nameću. Skloni smo zaboravljanju porekla, udaljavamo se i od tradicije. Baš zato uradili smo nešto potpuno suprotno. Vratili se 1000 godina unazad. Usporili vreme. Pokazali poštovanje prema istoriji i pustili da nas priroda nosi svojim putevima. Koliko god pohod bude trajao, toliko će se i dva naroda vratiti svojoj istoriji. I zato i treba da se zove pohod na zemlju srpsku. Pohod na zemlju Srbiju nije izmišljen događaj. On se stvarno i dogodio po predanju negde oko 10. veka, vodenim putevima preko velikih jezera, rekom Volgom, Donom i preko Crnog mora, stari Rusi Sloveni stigli su do Balkana do Slovena Srba. Nosili su darove i vrednu robu, a za uzvrat nazad odvodili neimare, crkvene umetnike, pojce i duhovnike. Sve one koji su znali da prenesu najbolje od pravoslavne kulture u daleku rusku zemlju na severu kontinenta. A poznato je, stara zemlja Ruska pravoslavnu hrišćansku veru i krštenje primila je od Vizantije preko balkanskih zemalja Srbije i Bugarske. Putovanje u to vreme nije bilo romantično. Prolazilo se kroz zemlje ratobornih naroda. Trebalo je odbraniti lađe i spasiti živu glavu. Za taj pohod birani su posebni ljudi, vični i provereni u podvizima. Zvali su ih bogatirima, a mi bi rekli junaci, vitezi. Taj put ostao je zapisan u ruskim knjigama, a danas, 1000 godina kasnije, neko je došao na ideju da ponovi ceo pohod i da sve bude kao nekad, od lađa, odeće, oružja, hrane i običaja. Sve to zamislio je ruski jeromonah Feoktist. Для того, чтобы совершить подвиг, не нужно много времени, а нужно горячее, теплое сердце. Thank you.
Na severu Rusije uveliko je jesen. Temperatura je već sišla na ispod 10 stepeni. Kiša, šuma, tmurno i depresivno. 15 sati traje put vozom od Moskve do severnog grada Petrozavodska na obali jezera Onjega. Godinu i po dana pre ovog puta ja sam upoznao jeromonaha Feoktista. Neobičan čovjek, mlad i duhovan, a onda iznenada i brz i okretan. Vrlo neobično. Jeromonah ima svoj posjed na obali reke Volge, nedaleko od grada Toljatija, na jugu Rusije. On je to nazvao sve ruska škola pravoslavne kulture. Ruski bogatir, u prevodu ruski junačina. Kod oca Feoktista dolaze i deca i odrasli. I dolaze na mjesec, na dva, godinu dana, neki zauvek. Centar je i duhovni hram i škola života. Novi, ubrzani ritam života preti da izbriše tradiciju. I nestaju stari običaj, i ne pamte se događaje, i ne čitaju se knjige, zanemaraju se telesne vežbe, borenja i viteško nadmetanje. Feoktis se zalaže za povratak starih vrednosti kroz pravoslavnu školu duhovne kulture i ima mnogo sledbenika i učenika. A isto tako uspostavio i čvrste veze i sa našim braniocima tradicije i istorije, a to je družina Svibor koju predvodi Radivoje Radulović. I jednog i drugog bolje sam upoznao na Mokroj Gori. Shvatio sam da iskreno vole i veruju u našu istoriju i vole da pokažu poreklo, tradiciju i vole da se time diče. Vitez bez krsta, bez vere, šta je to, sam običan siledžija, ništa više od toga. Vitez je zapravo okristovljeni junak, oplemenjeni junak. I sećam se da su tada na Mokroj Gori i otac Feoktist i Radivoje Svibor objavili da će zajedničkim snagama doploviti sa severa Rusije do Beograda. To će biti jedan pohod epskih razmjera. Dakle, sve u starom, tom drevnom, slovenskom, ruskom, srpskom duhu. Если воскресить историческую память, то возвращается любовь к родине. Put je dug 5000 km, trajaće mesecima i bit će veliki izazov. Ali tada sam odlučio i rekao, dolazim i daću sve od sebe i bit ću bar za neko vreme junak, bogatir i valjda neću zažaliti. Spavao sam taman koliko je trajao i put od Moskve do Petrozavodska. Samo dva dana pre ja sam dobio poruku od jeromonaha Feoktista da su lađe spremne, da su već na vodi na jezeru od njega. Budite što na most, idite dva čovjeka, bikom! Stižemo u Petrozavodsk. Na stanici se uskomešao narod. Dobar dan, brate. Naši domaćini su već kostimirani u starorusku nošnju i izazivaju pažnju. Bili su iskreno radosni što smo stigli, snimatelj i ja. Naravno, čekali su samo da mi stignemo. Nisu htjeli da krenu bez nas. Jako im je važno da slika sa ovog putovanja stigne do našeg naroda u Srbiji. Ovo je moj prvi kontakt sa organizacijom pohoda. U velikom hangaru je haos, ogromna gomila odeće, obuće. Rekli su mi sve to treba da se preseli u lađe. Za ovaj pohod prijavilo se 20 ljudi. Oni treba da se smeste u samo 3 lađe. Lađe stvarno izgledaju spremne, ali jedino što mi bode oči je ovaj najlon. Objašnjavaju da je to improvizovani šator koji su sastavili, sašili u zadnji čas.
Pa to je suština. To parče najlona i platna treba da nam bude krov nad glavom. Naime, ekspedicija ili pohod trebalo je da krene mesec dana ranije, početkom avgusta. Ali nisu sve lađe bile spremne, pa je pohod odložen mesec dana kasnije. I sada je već hladno i tek će nam usput stići i mraz. U ovim sklepanim šatorima, presvučenim najlonima, e pa tu ćemo i spavati. Sastanak sa kapetanima trebalo je da mi olakša ulazak na lađa, ali nije. Naprotiv, svi su ovde ozbiljni i pomalo neraspoloženi. 130 km do Čeripavca. Dograsa jedan dan. Za sada sve samo slušam, ne komentarišem. Moj prag trpeljivosti inače je jako visok. Ali loše vesti pristižu sa svih strana. Kasnimo, a vremenska prognoza za narednih 10 dana nije dobra. Najavljuju kišu i temperature oko 0 stepeni. Lađe su nam usidrene na dokovima predgrađa Petrozavodska. Oni nisu jedini primjerci starih brodova. Petrozavodsk je poznat kao grad luka i sedište graditelja drvenih jedrenjaka. Zato na dan pred put ja stižem da obiđem i brodogradilište drvenih lađa, a zovu ga Varjag. Ovdje upoznajem Pavela Martjukova, on je direktor brodogradilišta. Varjag postoji još uvijek zato što Rusija ima pravih majstora i zato što je Rusija bogata kvalitetnom drvenom građom. Mali i veliki brodovi rade se po poručbini, najčešće za potrebe snimanja filmova ili prosto za ljubitelje. Konačno ovdje je i sagrađena naša lađa koju su nazvali Sloveni. Evo tog projekta. Korpus ladji po starinnim obrascam postrojen, da? No i vesla tože, i parusne vooruženje. То есть все это сделано по старинным образцам. И весла, форма весел, да, строго выдержана вот из археологических находок. Да? То, что было найдено на территории Руси, образцы весел, фрагменты весел, вот мы строго эту форму придерживали. И вот опыт показал, что весло получается и прочное, и легкое, и удобное. Да. Поэтому... Какое дерево? Дерево наше, карельская сосна. Карельская? Карельская, которая здесь растет на территории Карелии. Она очень плотная, она смолистая и за счет этого долго служит. То есть она растет на сухих местах, где песок, песчаные места. Вот. И за счет этого плотная древесина. Руси су у 10 веку интенсивнее путовали лађама, али углавном су се кретали рекама и језерима. Tadašnje drvene lađe bile su lake i jednostavne. Тоже древний способ строительства. Он позволяет обшивку сделать тонкой, и за счет этого более легкая получается конструкция, но очень прочная, потому что каждая доска между собой скреплена специально медными заклепками. Это очень надежное соединение, оно не ржавеет, оно не портится. И за счет этого срок службы очень большой может быть. Все знаем. Можно поехать. Все, да? Давайте. Давайте. Чаю хоть. Да. А, не, на чаю. Экспедиция начала. Исте вечери позвани смо у дом код Виктора Леонидовича. On je predsjednik pomorskog kluba i direktor istorijskog muzeja Polarni Odisej. U njegovom centru lađe su pripremane za put, on je čovjek od iskustva. A noć pred put, mi smo u toplom, pijemo čaj i jedemo medenjake. A od suda do Moskve kak budete? Do Moskve? Da. No, kak povijet. Kak povijet. Da. Всяко бывает. Будет тяжело там на Белое озеро там. Ну, в Белом озере, конечно, там крутая волна. Там маленькая глубина. Маленькая глубина. Сколько маленькая будет? Ну, 4-5 метров. Да. Глубина. И волна очень крутая. Ага. Крутая волна. Вот. И, конечно, так сказать, там как повезет. Да, да. Ну, надо идти с осмотрительностью, осторожностью.
погоду выбирать надо. Да. Не лезть на рожон. Вот. Потому что в твоей ситуации, когда там на борту и женщины, и там и детишки, куда там ломиться? Да. Сам мы очень храбрые, очень витязи и очень славяне. Да. Смотри. Мы такие. Поэтому надо, так сказать, смотреть прогноз погоды. Ага. Вот. Sve govori da to neće biti lak put. Toliko o mom prvom danu boravka na severu Rusije. Šta je tu je? Sutra ujutru krećemo. Čekali smo da krene ovaj pohod, pa više od 5 mjeseci. Bilo je više odlaganja, čamci nisu bili gotovi, ili da kažem bolje lađe, lađe iz 11. veka. I više puta je odlagan početak. Na kraju, evo, ja se nalazim pored Onješkog jezera. Ovo je mjesto Petrozavodsk, a naše tri lađe su gotove i trenutno su na vodi. Ono što u cijeloj ovoj priči u ovom trenutku nije dobro, a to je vreme. Do sada je bilo vreme perfektno, odnosno idealno za jedan ovakav pohod, za jedno dugo putovanje preko reka i jezera, a sada se u tri dana sve preokrenulo. Temperatura je negde 10 stepeni, duva vetar i kiša. Znači da smo birali tri najgora dana u ovom letu prema jeseni, to su ova tri dana. Ali ne može sve da bude idealno. Valjda zato što u početku treba nešto da krene loše, a onda vratno ide na bolje. Ajde vidimo kakve su lađe. Otac Feoktist, a ovdje ga svi zovu Baćuška. Dakle, Baćuška je jako uzbuđen. Dugo je čekao na ovaj dan. I čez polčasa mi ujehali. Мы пошли. Да, можем. Осталось последнее. Даже надо задержать немножко это мгновение. И дальше мы оторвемся. Уже это следующий этап. Да, да. Это да. Следующий этап. Первый этап это было построить, продумать. Тяжелый этап. Очень тяжелый этап. А это было лахко. А это сладкие. Сладкая мука. Сладкий, да. Сладкий. Да. С радостью, что все ближе к Сербии. Да, да, да. Вот. На пристанище что живо. Svi učesnici ekspedicije su u žurbi, vidim ima i dece. Brojno stanje pred put, 20 ljudi. Među njima su i dve kompletne porodice sa decom. Najmlađi učesnik pohoda ima 6 godina. Ali deca će spavati u drvenoj kućici na lađi koja je nešto veća i komotnija. U lađu nazvali su hrabri, a tu je lađa Vitez i naša lađa Slovenija. Baćuška, nadam, pokaži mi ja gdje je moje mjesto. I, Jovan, vi dožni provjeriti samu burju, samu volnu, imena slavijanu, koju mi vam podarim do Srbije. Jesi vi skažete što ona vam ponavljala, mi vam ju oddadim od svojeg srca. Da, prvoj buri nadam. Da, nada proći sve buri, i tada ja skažu, što, ja ne bespokojujem. Jesi vi na etoj buri prođete, to tam na Dunaj spravite. Da. Вот сюда, прошу. О, тут уже хорошо. Это ваши матросы, которые будут вместе с вами идти. Заходите, вот. Да, это понимаете? Внутрь богатыри. Да, заходите. Богатыри здесь. Да, здесь богатыри. Ника Олеговна, Роман Легович. Богатырь, давай там оставим. За те три лади имамо сада 4 капитана. И рекал бы их, да су искусны. Большая. Я думаю, что как раз для озера, да, и для реки, для нашей Волги, самое, да, хорошее лагерь. Самое. Онежское озеро. Онежское, да, озеро, потом Рыбинское водохранилище. И там будет... Это большие водоемы, да, где большой сильный ветер бывает. Да, да, да. Не погодится. Не пугаемся? Не, мы не пугаемся. Все нормально. Никого не пугаемся. Нас этим не запугаешь. Да. Драго ми ово, что сам чуо. Дакле, они су већ једном прошли део овог пута. Od Onješkog jezera pa do Moskve. Kuda jehamo? Vi znate, da, to. Karta u vas ješi. Maršrutu. Bili i što? Navigator je. Bili? Da. Bili zdjes tu, da. Nije raz. A? Nije raz. Nije raz. Konačno sva oprema je sada u lađama.
A i nema tu, Bog zna šta, hrana za više dana, odeća i oružje iz srednjeg veka. Bogatiri, junaci, u 10. veku nisu imali ni više ni manje od ovoga. Sada na početku svi ćemo stati pored lađa, odeveni smo po dogovore. Vam nužno odjeći novgorodsku bogatirsku rubahu za to putešestje. Moje civilno odelo sada nije prikladno. Zato dobijam vunenu odoru iz kraja Novgorodskog. Obavezen je tu i kajš, nož, šubara. Ona je od čoja i krzna samura. E sada sam ja deo tima. Dvadeset učesnika pohoda na srpsku zemlju sada staje u jednu liniju. Izgledamo ozbiljno, iako bi neko rekao da smo putujuće pozorište. Ali mi imamo ozbiljan cilj i sam pohod može biti sve, samo ne zabava. Blagoslovljen Bog naš, i dan nije prisno, i vo vijek i vijekov. Bačiško je sada očitao molitvu. Jako azjećem Bog, vaznicuća vo jezicek. Osveštane su i lađe. Učesnici pohoda, bogatiri, čekali su na ovaj dan mesecima. Učestvovali su u opremanju lađa, pomagali su brodograditeljima. Ova grupa mladih i starih, novih i iskusnih bogatira boravila je u Petrozavodsku više od mjesec dana. Čekali su da pohod počne. U međuvremenu naučili su pravila viteškog ponašanja, svako je dobio odeću i obuću. Imali su i prikaze borilačkih veština. Sve ispite su položili. Ostao je još ovaj jedan, završni. Velike radosti, velikog utješenja našega, потому što naše trudi, которыми мы сейчас ежедневно в течение долгого времени трудились, уже приносят свои плоды. И наши три ладьи, Витязь, Храбр и Славяна, готовы к отшествию. И прошу вас всех собраться в одно сердце, в один дух, чтобы у нас не было пиратов на кораблях, а было братство богатырское единое. Если мы будем в одном духе идти, то дойдем и преодолеем все трудности. Поэтому с Божьей помощью, с молитвою поднимем паруса с иконами и совершим крестный воинский ход до самого Белграда. Пусть это будет не в один месяц и, может быть, не в один год путешествия, но мы должны его сейчас начать и все равно до конца завершить. Помощи Божьей всем! Праздником! Время! Надо быстрее уходить! Pa neka nam je Bog u pomoći. Krećemo preko Onješkog jezera. Onješko jezero drugo je po veličini jezero Evrope. Dugačko je 245, a široko 92 km. Na najdubljem mestu izmereno je 127 metara. A zanimljivo, jezero ima čak 1650 ostrava. Naš plan je da preprečimo jezero. Ta putanja biće jako duga, ali na kraju treba da uđemo u reku Vitegru. Od nje dalje ulazimo u zatvoreni vodni sistem Volgo-Baltičkog kanala. Po
Posle nekoliko sati vožnje, ja upoznajem jezero Onjega. Naravno, kad pogledaš, ceo svet negde žuri, svi su u nekom ispunjavanju roka. Da se stigne od tačke A do tačke B u najkraćem mogućem roku. Da se završi posao što pre i odmah na sledeći posao i na sledeći zadatak. Sve novi planovi, nove ideje, novi projekti. Mislim da smo u ovom trenutku mi jedini koji radimo suprotno. Ovo je projekat u kome nije bitno vreme, trajeće onoliko koliko treba da se stigne od severa Rusije do Beograda. To može da bude i godinu dana, sve zavisi od vremena. Pravac kojim se krećemo vodi nas direktno na talase. Vetar nam šiba u pramac i mnogo je hladnije na vodi nego na obali. Moram radi prstima da se ne bi smrtio. Kada smo napustili zaliv u kome je grad Petrozavodsk, izgledalo je kao da smo se otisnuli na otvoreno more. Talasi su sve ozbiljniji. Ljudski organizam je sada zbunjen, nije stigao da se privikne na kretanje gore-dole. Sad posle jedno dva sata vožnje, tačno vidiš s kojima osjetiš želudac na ove stvari. Ovo je Ivan, moj imenja koji je već po drugi put izleće. Ivane, kako ti? Zaboljel? Не могу, вообще плохо. Очень плохо? Вообще. Не могу, не можешь спать, не можешь ничего. Ничего. Lađe nam se propinju kao razigrani konji. Jeste, o ovome su svi govorili i bili smo spremni, ali da nam je lakše zbog toga i nije. To baš i nije neka dobrodošlica za 20 odvažnih junaka koji se evo igraju istorije. Ja smo hrabri, ja smo uporni, ja smo odvažni, svega zato što smo se odlučili na ovakav jedan put, po ovakvom vremenu, ovakvim lađama. Imamo cilj, idemo ka njemu. Samo što danas u sistemu znači malo vrednosti, prvo što će narod reći, pa ovi su ludi. Nekad hrabri, a danas su takvi. Važno je da je pohod na srpsku zemlju otpočeo, ali ako nas i dalje bude pratilo ovakvo vreme, onda je zaključak samo jedan. Sudbina nam je spremila velika iskušenja. Generalni sponzor emisije sasvim prirodno. Swiss Lion Takovo. Snaga Srbije. Celu noć sekli smo talase i tek izjutra oko 9 sati ušli u reku Vitegru. A posle sata mirnije plovidbe stigli smo i u selo Vitegra. Tačno 16 sati putovali smo od Petrozavodska do ovog mesta.
Niko nije spavao. Kiša nam je prolazila ispod najlona. Dan smo dočekali promrzli, gladni, neispavani. Ako je za utehu, nema više talasa. I lađe su sada mirne. Jedna nam je zadobila manji kvar. Pomoć stiže sa kopna. Upoznajte sada Vjačeslava ili Slavu. To je leteći čovek. On prati ekspediciju kopnenim putem. Отходи, сказал. Pumpa na jednoj od lađa je otkazala. Ali sreća prati hrabre, jer Slava je pronašao novu pumpu u prvom selu. Вот это вот старая помпа, которая сломалась, а вот это новая. Все надо, времени много. Главное, что оказалось то, что помпа есть. Все, это праздник. Помпа вышла из строя, и в трюм попадает вода. Нету откачки воды. Сейчас мы эту неисправность устраним и пойдем шлюзоваться. Остатки помпы, которая уже не работает. Nećemo imati vremena da nadoknadimo spavanje od protekle noći. Sve mi smeta, nedostatak prostora na lađama počinje da nervira, ja sam neispravan i svestan da je ovo tek početak. A iz neba... Opet kiša. Svima treba suva odeća i naravno topla supa. Sirom. Sirom? Sirom. Sirom. Markovka. Luk. Картошка и водичка с сыром. Суп. Это морская это бамбочка. Еда. Сейчас еще. Нет, добрый день, Соня. Как вы пережили эту ночь? Да, очень плохо. Очень плохо. Вы теперь национальные герои Сербии. Кто будет? Йован и Соня, великие сербы, которые смогли перейти без подготовки, без специального обучения сразу в самое страшное, самое тяжелое и неблагоприятное время перейти Онежское море осенью. Поздравляем вас. Вы молодцы. Спасибо. Ну вы молодцы. Мы вас очень поздравляем, любим, что вы к нам прибыли и разделяете с нами самую трудную часть путешествия. В Сербии уже будет легко, тепло, 33 градуса, когда будем плыть. А вот эту часть, кто с вами разделит? Вы у нас молодцы. Надо только снег еще. Все, снег все закажем, сегодня снег сделаем. Да. Уже было утром, маленькая изморозь. Нам есть трапезария, дневная соба, спавачая соба. От 5 до 8 людей. Вероятно, бы могли да оборимо рекорд и до овако мали простор, 2 метра со 2,5 метра, можемо ставимо и 15 людей. У овим неусловима најлакше е изгубити нерве и критиковати. Најважније е имати морал. Као што сам Бачушка уз осмех све каже, изволте, дозволите, budite naši gosti, najbolje je tako. Ja meni dođe povremeno da kukam i da kažem, ja vidi ovo vreme, ne možemo da snimamo, ne možemo lepo da se krećemo, sve nekako skučeno, vlažno, kaplje sa svih strana. Dajte malo, evo, moral. Privikavam se na teskobu u lađama. Namerno o tome nisam hteo ranije da pričam. Bio sam ogorčen, sada sam već manje opterećen. Hajte da vam budem domaćin ovog našeg broda, ove naše lađe. S polja kada je gledate, vidite čista egzotika, rađena po uzoru na lađe iz 10. 11. 12. veka. I sve to ono što se vidi s polja. Sad malo unutra. Ovde je središnji deo. Povrće, voda, ova naša lađa je opremljena brodskim motorom 20 konja, dizel, a imamo i jarbol visine 6 metara. Kada se stvore uslovi, raširit ćemo jedra. Sada da vas odvedem na dugo putovanje
po našoj spavaćoj sobi. Ona je dimenzije 2 metra puta 2,5. Nije bog za šta. To sam rekao. Da ne bi probudili čovjeka koji spava, to je jedan od naših kapetana. Ja neću ulaziti, ali moram raširiti. Vi znate što znači spavati kao sardine ili kao šibice? Ne znate? To znači tesno pripijeni jedni uz druge u vrećama sa podmetačima. Kuhinja. Kao da slaziš u podrumu. Ima mjesta jedva za jednog čovjeka koji treba da spremi hranu, a onda ostali čekaju i bude im servirana. Trenutno je u kuhinji Saša koji piše dnevnik. Davajš. Ali to je njegov lični dnevnik. Evo datum. 24. Ovom piše za sebe i za svoju porodicu i posle čitaju. E. Mala ringla, tako reći, koja je mnogo važna jer tu grejemo vodu za čaj, povremeno se i kuva. Naravno, pošto se ovde boravi, živi, potreban je i još jedan mali kutak. WC. I vi sad vidite jednu ostavu, a ne vidite tole. Prostor na ovom našem brodiću je užasno mali i treba ga iskoristiti do maksimuma. A mnogo je važno da vam odjeća bude suva. U našem toaletu najlakše je sačuvati suvu odjeću. Ali tu nije kraj poseti toaletu. Sad sve ovo unutra. Idemo vamo kod kapetana. Sidi. Ja sidi gdje ti se hoćeš. Dva kapetana su uvek budna. Najvažnije je da kad se lađa kreće, dva kapetana moraju biti zajedno. Ne može jedan biti ostavljen. Može da zaspe, može nešto se desiti. Dva para očiju mnogo bolje vidi nego jedan. Ova naša lađa ima kormilo i utoliko je upravljanje njom mnogo lakše. One dve druge lađe je klasično krma. Ovdje smo improvizovali jedan krov. Ovo je platno od koga je napravljeno jedro, znači nepromočivo. I jedro toliko da štiti glavu. Ovdje imamo sonar, dvogled i to je to. Tako ja stigom do kraja ove naše lađe, ovog našeg broda, svega 12 metara. Širina 3. Ali kad čeljad nisu besna, ni kuća nije tesna. Dan nam je gotovo izmakao. I čim je pumpa ponovo proradila, napuštam u Vitegru. Gledam u kartu. Dobro je. Sljedeća dva dana ostajem u Volgo-Baltičkom kanalu. Čim je prestala kiša, odmah mi se vratio osmeh. Car Petar Veliki je napravio ovaj kanal. Zove se Volgo-Baltički kanal. I on zapravo povezuje Severno more i Crno more. Uz pomoć ovog kanala dalje se uliva u reku Volgu, Don, Crno more. Ovaj gornji deo gdje smo mi ušli smo iz Onješkog jezera, gdje, kako su mi rekli, zateći ćeš Rusiju od pre, recimo, 100 godina. I tu je samo napisan i ovaj znak i ova tabla 870. Kako kažu kapetani, 870 km još do Moskve. Volgo-Baltički kanal je čudo ljudskih ruku.
građen je vekovima. Car Petar Veliki otpočeo je građu kanala kako bi izašao u Finski zaliv i na Baltičko more. Trebao mu je taj izlaz na more i osvojio je taj deo zaliva, preoteo ga Šveđanima. To se događalo početkom 1700. godine. Jedan vek kasnije ruski car Aleksandar I nastavio je i produžio postojeći kanal sa još dva vodena pravca. Početkom 19. veka Volgo-Baltički vodeni put važio je za jedinstvenu hidrograđevinu. Brodovi su počeli da plove na sever, vidno se ojačala nacionalna ekonomija. Na kraju vremenu današnjem kanal povezuje industrijski grad Čerepavec, odnosno reku Volgu, sa Baltičkim morem. Kanal je dug 368 km. Sa izgradnjem kanala pojavio se problem savlađivanja uspona. Trebalo je dostići razliku u nadmorskoj visini od 80 metara. Rešenje je nađeno u prevodnicama. Prvobitno izgrađeno je 39 drvenih prevodnica. Vremenom zamenjivane su novijim. Od prvobitnih 39 danas se svelo na 6. Šta će im toliki prevodnice? Zato što je sam teren takav. Voda, odnosno kanal, prati konfiguraciju terena, a to je uspon. I ukupna razlika nadmorske visine je 80 metara. Znači 6 prevodnica ima negde između 10 i 15 metara i tačno se popnu na taj nivo. Znači krene tako, popne se na ovaj nivo, počne tako. 6 puta. Prevodnice su tipske, duge su 210 metara, široke 16,5 metara i duboke oko 4-5 metara. Procedura ulaska i izlaska nije komplikovana. Svako plovilo prvo zatraži dozvolu za ulazak. Sa druge strane čuje se umiljati ženski glas, a može i muški grubi. To ne menja pravilo, a pravilo je da prvo sačekate zeleno svetlo. Kada smo ušli, privezujemo se za plovak. Treba sačekati da nadođe voda. Ona nas izdiže na visinu od 12 metara. Na kraju otvaraju se kapije. I sada možemo dalje. Ovim redosledom treba da prođemo 6 prevodnica. Naravno, nismo bili te sreće da sve to završimo u jednom danu, a nismo to ni očekivali. Kod treće prevodnice nismo dobili zeleno svetlo. Znači, ostajemo da sačekamo jutro. Prevodnica je zatvorena i neće raditi do ujutru. Dakle, moramo negde ovde da se usidrimo. I sada kapetani traže jednu dobru poziciju. Ja samo gledam da bude negde uvali blizu ove guste šume i da koliko toliko budemo sklonjeni od vetra. Pre svega treba da rešimo problem od zime. Ali moral nam je jako visok. Svi smo puni samopouzdanja, hrabri i vitezi. I tražimo mirno mesto da usidrimo lađe. Bili smo nestrpljivi. Zaleteli se u prvi zaliv i nasukali se. Kapetan ostaje miran. Pod malim gasom sada treba da oslobodimo pramac.
neće vredeti. Zarobljeni smo u mulju i pesku. Moja ideja je da se svi preselimo pozadi na krmu. Zaljuljali smo lađu i ona je ponovo slobodna. O, bravo! Это вы перешли на корму, и у нас все получилось. Да, да, я сюда. Чамац и одмах се дигал предний дел и зашли смо. Логика. Нема ништа без српске сналажливости у земљи Словена. Ипак ћемо се везати уз бетонски зид који води до преводнице. Igrati sa peskom i s ovim muljem, za čast je zarobi. Jedva smo se izvukli iz živog blata. I sad je ipak najbezbednije da priđemo uz ovaj veliki, dugački, kako li se zove. Sada više nemamo briga, osim jedne, a to je večera. Ruski meni, tu nema iznenađenja, uvijek je tu kuvano povrće i po tome su poznati, po borš čorbi. A važno je da je toplo, da zagreje organizam i povrati snagu. I tako smo dočekali noć. I to je bio moj drugi dan viteškog puta, istorijskim putem koji je povezivao dva naroda iste vere i istog porekla. Ну, дорогой, я хочу наливать вами, потому что вы наши капитаны, наш, в ваших руках наша жизнь. Так? И вам очень трудно, потому что погода плоха, а мы не знаем, как помогут вам. Мы первый раз на такой ладье. И я хочу наливать первый на ту, а на ту. Маленький стаканчик, как в Руси. В Сербии очень маленький. Еще меньше. В Сербии так. А здесь маленький. Наперсток. Да, наперсток. Возьмите. Ой, извините. Стаканчик. Я хочу выпить за сербов. Мы им помогали. Воевали за них наши ребята. Помогали. В 93-м году. Во втором. Мы с вами к вам очень хорошо относимся. Мы рады, что вы приехали. За вас. За дружбу. Спасибо. Браво. И что это? Как называется это? Перец фаршированный. Только ленивый. Только поворчи, мало овога перинча. И в главном барину повече. Если мясо тут здесь маленькое есть. Ага. То мы не зовем пилав. Повече. Вкусно. И все с разных мест. И мы с разных мест, и вы с разных мест. А встретились мы вообще в другом месте. Здесь никто не живет, но мы здесь встретились. И приятно, когда я вот хожу в большие дальние походы, приятно где-то идешь. На другом конце встречаешь кого-то своего. Ну, там, может, ты с ним раз познакомился, раз поздоровался, но тут встречаешь уже как родного, как брата. Поэтому давайте, чтобы никогда не забывать эту встречу. Жизнь длинная, я думаю, что еще встретимся. Спасибо. А на одном, а? Испокон веков гвардии врагов, твою душу горем жгли. Nemam osjećaj da radimo nešto mnogo važno. Nije u pitanju politika. I ovo nije posao, nema nikakve zarade. Pohod je počeo daleko od očiju javnosti. A posebno je čudno što niko i ne zna koliko nam još dana treba i dokle ćemo stići. Nijed kad iz Krista budem rядом мы.
počeli smo da živimo kao naši preci od pre 10 vekova. Nije lako, ali sada već osjećamo da nam put prija, da nam se uvlači pod kožu. Valjda nam se geni bude. Zatra naš pataljetni boj. Сербия, Сербия, ты любовь моя, ты сестра моя, Сербия. Следующих дана гомилају се проблеми, заглављујемо се у сред ноћи. Чуди ме само што не узму да се вежемо за ова два пред нас чамца и да нас ови звуку. Motori naših lađa posustaju, rizikujemo zdravlje, ali šta je to za nas, vitezove? Uspijel, sve zdjelo. Nema izbora, upustili smo se u pohod i to nije izlet, to su iskušenja, ali to je naša želja da ispunimo cilj. Kupala Kristi, kalakolj во Христа крести, сербским матерям. Много я лета, путь повек жива, сильной рукой тебе, от сестры родной, от друзей святой. Сербия, поклон тебе.